Futbolere Radničkog vredno se pripremaju za nastavak prvenstva Prve lige Srbije. Prva proba sa Zonašem Tanasko Rajićem bila je uspešna. Ne zbog rezultata, Beli su pobedili sa 8-0, već zbog činjenice da je trener Lazarević isprobao sve svoje igrače, da su oni ozbiljno shvatili svoje obaveze, bili efikasni i da se pritom niko nije povredio. Golove su postigli Nemanja Petrov i Dimitrov po 3, Nemanja Mančić i Davor Petrov po 1. Trener Lazarević bio je zadovoljan onim što je video. Pa za prvu proveru možemo da budemo zadovoljni. U principu ovaj, ono što smo tražili od ove utakmice to smo i dobili. Nažalost protivnik nije bio u adekvatnoj fizičkoj spremi da bi nam odgovorio u tom nekom trkačkom delu ali po ono u principu na čemu smo insistirali da, da probamo da, da neke principe igre na kojima insistiramo, neke stvari koje tražimo i u ofanziviju i u defanzivnom delu terena i u tranzicijama nekim i tako dalje, da probamo da, da, da prenesemo ono što radimo na treningu na, na ovu utakmicu. Tako da kažem, rezultat ko je rezultat je najmanje bitan znači, u ovom periodu. Baš poput Lazarevića i Milan Tošić isprobao sve svoje igrače, imajući u vidu da treniraju tek nedelju dana i u taboru Tanasko Rajića nisu bili nezadovoljni. Pa Ja sam prezadovoljan kako su danas e, istrčali, kakav su otpor pružili Radničkom, jer u ovom trenutku Radnički je za nas e, spreman krupan zaloga i oni su prvoligaši, u punom treningu su. Ja sam zadovoljen kako su momci odgovorili, koliko su trčali, sa koliko ktenja i volje su izašli na teren. Narednu probu radnički ima u sredu od 14 sati i 30 minuta. U gosti dolazi Niški Sinđelić.